Pozdrav svima, sretan Božić svima koji ga slave. Možda sam izabrao glup dan da ovo ispričam, ali oba ga brate, meni se više ne da čekat. Ja sam ovdje došao danas da se svim ovim youtuberima što se prave youtuberi, što ulaže minute i minute rada u svoje klipove, da ih sve pošaljem u tri krast. E sad, šta ja danas radim u klipu? Serem po Balkanu, klasično. Zašto? Zato što mi se može. Znači ovaj video snimam onako malo i ljuti sve to, tako da onako može biti malo žešći klip. Pretpostavljam da će se većina vas sa mnom složiti u ovom klipu, tako da ono, ako se slažete ostavite like, ako se ne slažete ostavite dislike, to je najjednostavnija opcija. Ovaj video, da li da editujem? Ma neću brate, danas je na YouTube bitno da budeš što veća budala u klipovima i da ne edituješ klip. Najjači su mi oni koji tamo govore nešto, brate, za psovanje. Kao, ja ti psuješ u klipovima, ti si vakav, ti si nakav. Šta vi možete tom youtuberu? Možete mu se jedino napušit k. Eto čega. Šta ti možeš jebeno napraviti tom youtuberu? Ništa. Znači šta, evo, Muđa. Najjači youtuber na Balkanu. Najkvalitetniji. Snima dva klipa dnevno već 2 godine i svaka muča. A to što mu neki klinjo dođe, e, ti psuješ, ti svakav, ti snakav, to je, brate, neki mali klinjo, bog te ne... 3,5 godine život. Meni sad neko može nešto srati, a ti pričaš nešto YouTube, blablabla. E sad ću ja tebi reći zašto ja pričam o YouTube. Ja od YouTube-u pričam zato što sam ja kanal otvorio 2.11.2014. godine. I ušao sam u 4. godinu snimanja za YouTube. Znam više o balkanskoj YouTube sceni nek što zna bog te neki YouTuberi koji imaju sad 150.000 subscribera. Svaka bi ja gledao ono 4 godine ono snimam za YouTube, uspio sam doći do 42.000 subscribera. Što mogu reći da je jadno u 4 godine, ali okej, ja sam ajde krenuo snimat sa 13 godina, pa ajde brate, ono, nije neki problem. Ali stvar je u sljedećem. Stvar je u tome što se ja trudim oko klipova. Naravno, postoje i milion drugih youtubera koji se trude oko klipova. Ali postoji još uvijek ogroman broj youtubera koji se nimalo ne trudi oko editovanja i snimanja i toga svega, pa opet imaju ogromne cifre subscribera. Samo zato što jednostavno mi smo Balkanci, mi smo degeni, bog te ma. Mislim, boli me John, ja u ovom videu mogu reći šta god hoću, možete ga dislajkat, boli me John. Ovaj, mi smo jednostavno Balkanci, većina nas, mi smo degeni. Jednostavno, mi ne znamo prepoznat šta je kvaliteta, šta nije kvaliteta. Ja ne kažem da sam ja kvalitetan, ja govorim općenito. Ali uglavnom, postoji dosta youtubera koji su toliko jadni na Balkanu i toliko guraju taj clickbait i samo furaju te neke gluposti da to nisu istine. Ja ovaj video pita boga šta ću ja ovdje sve napričat, šta neću, većinu stvari koje sam želio reći vjerovatno neću jer jednostavno se neću sjeti. Ali uglavnom, ja snimam za YouTube 4 godine. I to sad vi kao, a dobro, 4 godine šta snimiš, klip izedituješ, staviš i to je to. Ali to nije to samo. Znači ja sam u te 4 godine... Kad sam krenuo snimat, imao sam 13 godina. Bio sam isto puni što se tiče kilaže. Ali ja sam zbog YouTube-a ostajao kući, nisam izašao vani s prijateljima, družice i te gluposti. Nego sam ostajao kući, editovo, snimao itd. i tako se udebljavao još više. Ja ne kažem da bi bio nešto manji danas da nisam snimao za YouTube. Ali vjerovatno ne bi se ugojio toliko od YouTube-a koliko sam se ugojio. Vjerovatno nakon ovog puberteta i tog naglog odrastanja. Da tako kažem naglo, nije naglo nego je više postepeno. Ali ja bi vjerovatno bio danas mršavi. Meni recimo kad dođe neki hejter na kanal i dođe mi debelsi. Pa ja brate šta on može? Jedino mi se može nafufat čune brate. Jedino to može. Ja sam u 2017. godini smršao 20 kg. Tako da hejteri možete mi se komotno napušit one muške stvari. Ja vam komotno ovaj video mogu reći da sam ja veoma naživciran. Tako da ono šta god da rekao u ovom videu stojim iza toga. Ali... I svake proste riječi ja stojim iza nje i boli me John. Šta današnji youtuberi rade? Današnji youtuberi uvaljuju samo te neke glupe clickbaitove, rade samo stvari koje su u trendu, znači čim se pojavi nešto novo, oni brate trče i naguze se za tu stvar i kaže jeb me, ono daj mi samo subscribera i pregleda. Došao fidget spinner, svi živi i snimaju fidget spinner. Došao Clash Royale, svi živi i snimaju Clash Royale. Ja snimam ono što mi se taj dan snima ili trenutno što nešto igram. Ja također imam 2-3 klipa Clash Royale, ali to je zato što sam ga ja tada igrao i ono 2-3 klipa, ono igrao sam ga ja brijem jedno mjesec dana, u tih mjesec dana ja sam izbacio 2-3 klipa.
Clash Royale, ali sam ga tad stvarno igrao. Ne igram ga sad od tad, od kad sam ga snimao. Jednostavno, zašto bi ja sad snimao taj shit, za mene shit, ako jednostavno to više ne volim. Zašto youtuberi snimaju samo ono što ima pregleda? Jo, brate mili, snimem, evo, izbacio danas neki nogometni kviz, video došao do 4000 pregleda. No, 4000 to je relativno ništa. Snimim, brate, neki challenge, neki video s tatom, nešto ovo, nešto klasično na kanalu, video može doći do 10000 pregleda, tek tako. To je već okej. Pa pogledajte stubere, imaju 300 i nešto tisuća subscribera. Trebaju, bog te, imat milion. Zašto nemaju milion? Pa zato, jednostavno, djeca kidara današnja na Balkanu ne znaju šta znači radi trud. Oni šta oni znaju? Oni znaju šta ti ja znam. Clash Royale, a dobio sam legendarnu karticu u čestu. Aj bok te toč pogled, dobio je, šta ja znam, ne znam, Wizarda, brate, subscribe-aću mu se na kanal. Muđa, svaka mu čast. Snima klipove, ubija, blik, svaka mu čast. To najgore, sad se uopće youtubera puno ne mogu ni sjetiti. Cile, legenda youtuba, legenda. Ne mogu se sjetiti, brate, youtubera. Mozak mi stao. Ali dobro, neću ja sad toliko osvrtat na druge, ja ću se više osvrnut na sebe. Ja sam u 4 godine, to jest ušao sam sad u 4. godinu radnje na YouTubeu. Ja sam, evo, dok ja sad snimam ovaj video, imam točno 42.188 pretplatnika. Da li je to malo za 4 godine i ulaženog vremena rada i truda? Da je. Ja nisam youtuber koji snimi, samo spoji dijelove klipa i gotovo. Ja ga editujem. Ja svaki video editujem sigurno sat i po vremenu. Naravno, to nije stvarno toliko puno. Stvarno ima youtubera koji mnogo više ulažu u edit. Ali vi ako računate da sam ja u posljednjih mjesec dana izbacio 60 klipova. I 60 klipova za svaki računajte sat i po da sam ga montirao. To vam je skoro 4 dana vremena gubljenja na edit. Znači računajte. Znači ako recimo, evo neka bude sat vremena da editujem svaki klip i 60 videa. Pa vi računaj, 3 dana sam ja izgubio montirajući klipove. 3 dana, u samo zadnjih mjesec dana. A da ne spominjem u edit, snimanje, pa onda poslije pravljenje thumbnaila, pa poslije šta je uploadanje, renderovanje. Pa koliko je to rada i vremena? Ja ne kažem zadnji mjesec, ja sam stvarno u zadnjih mjesec dana dosta puno porastao i ovo sam želio snimiti prošli mjesec, ali jednostavno nisam, jbg. Želio sam se posrat cijeloj balkanskoj YouTube sceni u ust. Što se tiče kvalitete. Danas šta sad danas na Balkanu? Danas svi gledaju kako će koga nasamarit, kako će koga prestić u subscriberima. Svi gledaju samo te statistike kanala. Uglavnom više nema. E brate, daj da ti pogledam video, pogleda. Brate, ti stvarno kvalitetan sadržaj radiš, imaš stvarno malo subscribera. Danas imaš samo, koliko imaš subscribera? Toliko i toliko. Brate, imaš malo suba, ti niš ne valja. E to ti je brate današnja balkanska scena. Ko se slaže sa mnom, neka ostavi like na ovom videu, ko se ne slaže komotno, neka dislike. Naravno, i ako ste novi, ako vam se sviđaju moji klipovi, nemojte gledat samo ovaj klip, gledajte i ostale, pošto ovdje sam veoma naživciran i nemojte osvrtat pozornost na ovaj klip. Danas ljudima na Balkanu je veoma teško video podijeliti. Veoma je teško podijeliti nekog youtubera kojeg uistinu volite. To je danas na Balkanu veoma teško. Znaš, sad, meni je to malo glupo kako neki youtuberi razmišljaju. Normalno, ja ću vam sad reći svoje razmišljanje. Sad vi dođete ovako. Sad vi snimite klip, montirate ga, uploadate, renderujete i onda neko napiše vama komentar i ti jednostavno ne odgovoriš na taj komentar. I šta bude? Ti ne odgovaraš na komentare, ti ovo, mi tebe gledamo, ti nama nećeš posvetiti vremena. A brate mili, ko je napravio taj klip? Da ja taj video nisam napravio, ne bi ga ti ni gledao. Kužite? Mislim, ja sam youtuber koji stvarno odgovara na Instagram uvijek, znači uvijek odgovaram na Instagram, uvijek, na Facebook ne, ali na Instagram da. Na YouTubeu ne odgovaram baš uvijek na komentare, ali ostavljam redovno srca itd. Uglavnom čitam dosta komentara i to je to. Evo recimo, u posljednje vrijeme, evo trenutno nekako najbrže rastujući kanal na Balkanu, Baka Pras. Ja njega stvarno podržavam. U početku ga stvarno nisam nešto gotivio, ali stvarno ga sad gotivim kao youtubera. Stvarno je jako ovako korektna osoba, uživo je jako dobra osoba i nemam ništa protiv njega i lik je veoma dobar. Pratim mu redovno live-ove, to jest live-ove, streamove, klipove. Iako ja ne igram LOL i stvarno mislim za tu igricu da je veoma glupa.
za mene, bar za sad, nisam je nikad igrao, ali ko zna, brate, ko zna, možda jednog dana probam pa mi se svidi. Ali uglavnom, ne pratim u live streamove, ali gledam u ovo, bilo kakve druge klipove koje nemaju veze s LOL-om. Sve ostalo mu gledam. Čovjek snima dobre pjesme, tamo se prepire po YouTube-u s Amirom Hadžićom, sa Jumanjijem, kako ga on zove, Ikcom. Amir Hadžić je za mene jedan veoma dobar YouTuber, jako dobar YouTuber, pošten YouTuber i sve to, znači nemam ništa protiv Amira Hadžića. Igac, za njega neću ništa da pričam jer on mi je totalno ovako, čini mi se totalno antipatičan i totalno dosadan lik. Tako da stvarno protiv njega, to je za njega ne mogu reći da je dobar, ne mogu reći ni da je loš, ovo je samo moj utisak koji sam stekao gledajući njegove YouTube klipove. Znači samo da sam stekao nešto o njemu dok gledam klipove, pošto moram imati o nekom mišljenju, ali ne mogu reći on je sigurno takav jer jednostavno ne poznajem ga. Upoznao sam tone i tone YouTubera na BalkanTube Festu u Beogradu i Sarajevu, tako da je to veoma, veoma cool. Sada ću reći jednog YouTubera kojeg mrzim i zna duže, mislim mrzim. Ono, suban sam mu na kanal, dislajkam mu redovno svaki video, tako da ono, zašto da ne kažem to u video, boli me džon. Janko, lik koji je došao na YouTube do velike cifre, s čime? Clickbaitom, pa ajmo još malo clickbaitom. Došao je sa učiteljica prank, poslao sam joj lyrics, ona meni kaže da bi me seksala, ja ono, oh my god, ja bi, ne bih, ne znam nija. A daj goni, slik, postani normalno. Dolaziš tamo pred bakinu kuću ili gdje god si već bio dolazio i bacaš petarde ispred kući. Plašiš svoje bližnje kako bi ti napravio dobar video i kako bi tamo imao dobar naslov. E, usro sam svoje bližnje tako da što sam im bacio petardu kroz prozor. Tamo plašiš mamu po kući, baciš petardu po kući pa se praviš kao da si se ozlijedio. Jesi ti normalan, bog? Ja da sam tebi roditelj i ti da se tako meni ponašaš u kući, znači ne da bi ti izbrisao YouTube kanal. Bog te uzeo bi ti kompjuter, YouTube kanal, sve, Instagram, sve bi ti mazno, brati mili. Jer, brate, ne možeš biti takav. Tamo dolaziš u kući, bacaš petarde, kako bi ti imao, a bacio sam petardu u kući. Kako bi dobio preglede, bajo moj, svaka ti čast. Probaj nekad dobit preglede na neke normalne klipove. I molim te, nemoj više radit ono, gdje ti koliko lajkova, toliko sklekova, pa snimiš to sklekova, pa sam ponavljaš jedan te isti video. Molim te, to nemoj više radit. Ako si to već obećao, napravi 1000 sklekova ili koliko si ih već god bio radio. Napravi ih. A ne ti snimiš 10, 15, 20, 30, koliko ih već snimiš i onda sam replayaš video. Pa nisam ja retardiran, bog te vidim. Editujem mnogo više klipove od tebe. Dođeš ti na klip, počeo sam se trudit tako edita ovo ono, brate što se trudiš. Ouu, jadan ti. Jadan ti kad se ti toliko trudiš oko edita. Jadan ti. Šta bi Nedim trebao reći? Frer se ubija od edita, a ti se trudiš. Bog te mazo, šta je onda ubijanje ako se ti trudiš? Video ak ti treba da ga smontiraš pola sata, tu me reži. Pola sata. I šta još? Dobar clickbait naslov. Pregledi su tu. Subscriberi tu. Djeca se lože na clickbaitove. Ja sam malo prosro po ovom sad videu, po YouTubeu i svemu ostalom. A vama svima želim sretan Božić, uživajte mi, ko hoće neka lajka video, ko neće neka ga dislajka. Napišite svoje mišljenje, nemojte samo mene pljuvati jer ovo je moje osobno mišljenje. Ja protiv Janka kao osobe nemam ovako ništa loše o njemu, ali stvarno na koje načine skuplja preglede stvarno imam protiv i to je jednostavno moje osobno mišljenje. Ja nisam sad rekao, idite ga sad unsubscribe-at i dislajkat mu klipo, ja nisam to rekao. Nego jednostavno rekao sam svoje mišljenje o nekom. Ako neko ne razumije da svako ima svoje mišljenje na ovom kanalu mom, neka se slobodno unsubscribe. Ko je nacionalist, slobodno neka se unsubscribe. Takvi mi na kanalu ne trebaju. Hvala svima koji me podržavate i dalje. Klipovi i dalje nastavljaju normalno, dva dnevno. A mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu, a do tada, bye bye. Snimam ovaj video skoro 20 minuta, ne znam koliko će biti, malo ću ga čak i smontirati da vas ne smaram toliko. Ali vjerujte mi da video neće biti veoma ništa posebno, osim što će biti istina o balkanskoj YouTube sceni. Aj zdravo. To jest ja ne kažem zdravo, ja kažem bye.